Poštovani gledalci, dobar dan. Vreme je za početak još jedne emisije koja se zove Žikina šarenica. 9 je sati i 8 minuta. 1008. izdanje. Vikend je, kaže, vreme kada treba izaći u prirodu, kada se treba i rekreirati, svako na svoj način. Mi imamo jednog mačka, ali njemu fali muzika. On je spreman da krene, ali pomoći će mu Bane Đokić sa Narodnim ansamblom Radio Televizije Srbije. Uz kolo vežbamo vožnju na skejtu. Izvolite. Pozdrava! Danas ćemo pričati o jednom velikom jubileju, o 175 godina Pošte Srbije. U petak je održana velika svečanost u Muzeju Pošte, a neki od učesnika tog programa su i naši gosti. Danas pre svega uzorni radnici Pošte. Jedan aplauz za sve nas, za sve nas. Poštar uvek mora da podrani, što bi rekla pesma, da bi stigao na vreme i donao željeno pismo. Što si rano podranila? Da čujemo pesmu, izvolite. Pevali su vam Katarina i Stevan Gojković, članovi
kulturno-umetničkog društva Đoka Pavlović, a predsednik KUD-a Mihajlo Jovanović je sa mnom. Dobrodošli, Mihajlo. Pomenuo sam taj program koji ste napravili u petak i to je bila jedna kombinacija muzike koja je pratila vreme kako se razvijala pošta. Ali i kulturno-umetničko društvo ima dugu tradiciju, ima 70 godina rada, je li tako za sobom? Tako je, naše društvo ove godine obeležava 70 godina postojanja. Hvalimo se da smo najstarije posleratno društvo, ali smo juče, zbog 175 godina Pošte Srbije, napravili jedan poseban program posvećen najbitnijim datumima u istoriji Pošte Srbije. Od poštanskog saobraćaja, filatelije, telegrafije, telefonskog saobraćaja itd. Ono što je takođe važno da kažemo da je repertoar koji vi imate od igre do glume, recitacije, sve ono što je nekako stvaralaštvo amatersko je tu kod vas i uglavnom su članovi ljudi koji rade u Poštama Srbije. Tako je, naši članovi su zaposleni u Pošti Srbije, ali vrata su otvorene i svima onima koji žele da budu deo društva i izvan Pošte Srbije. Napravili smo jedan program gde smo pokazali igre iz pesme iz 19. veka. Tu je bila i grupa pevača, mešoviti hor, narodni orkestar i naravno naši folkloraši. Da pogledamo reportažu Gordane Lopičića ove svečanosti. Halo? Kraj burnog 19. veka donosi u Srbiju velika čuda. Da li verujete da sad, ovde, u Niš, možemo da čujemo hor koji peva čak u Beograd? U hramu svoje tradicije i tehnike Pošta je proslavila vredan jubilej 175 godina postojanja uz podsjećanje na najvažnije datume iz njene istorije. Evo, danas smo čuli da je poštarska torba teška u proseku 35 kg. Torba jeste teška, ali navikne se ljudi usput uz kolektiv. Kad vas dobro prihvate, sve je lakše. Koliko korisnika pokrivate kojima nosite penzije? Kako vas oni dočekuju? Sačekaju sa osmehom, sa kafom, sa sokom, sa nekom tortom, nešto slatko. Lepo. Tako. Kako su vaše očekivanja? Pa očekujem da ću napredovati u poslu i voleo bih da napredem iskreno, jer torba jeste teška i sve to, ali neću večno i to biti mlad. Ja sam u PTT-u 39 godina. Radim na poslovima šaltera, šalterskog tehničara, inače bila sam i upravnica. To je najvažnije što vam je Pošta pružila? Sigurnost, zadovoljstvo, kontakt sa ljudima, svega toga ne bi bilo da nisam bila u Pošti. Ja sam 42 godine bila na šalteru, radim u Pošti Loznici kao šalterski radnik. Zadnju godinu sam malo se povukla sa šaltera, radim u poštanskom centru. Kako ste se opredelili za to zanimanje? Pa zato što su mi otac, moji stric, u stvari na neki način mi smo poštanska porodica. Ćerka mi radi u pošti, to je neka tradicija. Pošte, šefica Međunarodne telefonske centrale. To je zadnje moje poslovanje. Inače sam počela na pošti, pa sam išla u telegraf, iz telegrafa sam otišla u Osijek, iz Osijeka se vratila u Beograd i osnovala poštansku telefonsku centralu. Koliko godina ste proveli? Koliki je vaš radni staž? Iznosio 7 godina i 8 meseci. Da li biste mladima preporučili da službuju u pošti? Svakome, jer u pošti nema otpuštenja. Ako ste pošteni, ostajete radnim do kraja života. ...175 godina jubilej za respekt, a 70 godina kulturno-umetničkog društva Đoka Pavlović, kulturno-umetničkog društva koje radi u okviru Pošta Srbije. Ono što je važno, Mihajlo, da kažemo da mnogi u kulturno-umetničkim društvima takmiče se i broje svoje nastupe po inostranstvu, a vi ste se opredelili za drugu priču, vi putujete po Srbiji. Da, ja bih rekao da je danas lako putovati u inostranstvo, sve je postalo na velika komercijala. Mi smo sebi dali jedan drugi zadatak,
a to je da obiđemo svako narodno pozorište u Srbiji, svaki dom kulture i pre nekoliko godina smo pošli na tu turneju od Subotice i Sombora do Leskovca i Vranja. Prošle nedelje smo konkretno imali nastup u Narodnom pozorištu u Užicu koji je bio veoma posjećen. Odlično, a sada ćemo iz repertoara Kulturno-umetničkog društva Đoka Pavlović i u okviru proslave 175 godina Pošte Srbije vidjeti Bojarka kolo, jedno gradsko kolo. Pozdravite naše goste. Danka Stojiljković je moja gošća i nedavno, pa nije baš nedavno, ali ima neko vreme kako je izašao tvoj novi treći album i Boga mi pobrao lepe uspehe. Treći album, onako ozbiljan album. Ove pesme koje su, ja bih rekla, nove sigurno, ali krštene. Šta to znači krštene? Pa krštene, one prave koje će sigurno posle mene ostati. Treba im vreme da dopru do slušalaca. Hoćeš reći da su nekako, što stručnjaci kažu, u duhu narodne. U duhu naše tradicije u svakom slučaju, da. Danas ćemo, naravno, čuti nešto iz fonoteke Radio Beograda i to je nešto što je ulaznica u svet pravih pevača. Ti imaš dosta tih snimaka. Jeste, nešto što ostaje i posle nas. Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića i Danka Stojiljković.
Slušamo kasnije još nekoliko lijepih pesama. A sada da pogledamo gdje su naši reporteri po svetu. Idemo prvo u Švedsku. Slavko Ženar ima jednu lepu priču. Šestoga juna Šveđani proslavljaju svoj nacionalni dan, u čast dva istorijska događaja. 1523. Gustav Vasa je izabran za kralja, a na isti dan 1809. godine zemlja je usvojila novi ustav. Šveđani nisu poznati kao nacija koja ističe svoj nacionalni ponos. Ovaj dan nudi retku priliku da vidite Šveđane koji mašu svojom plavo-žutom zastavom. Helsingborgs nationaldagskör, mina damer och herrar. Tack så hemskt mycket för hjälpen. Povodom ovoga praznika postavljeni su štandovi preko 30 zemalja iz čitavog sveta. Danas kada Šveđani slave dan svoje zastave, možemo videti i neke druge, nama mnogo poznatije. Srbija, Hrvatska, Makedonija i Bosna i Hercegovina zajedno šire duh Balkana ovde na severu Evrope. Od prošle godine tu je prisutno i jedno udruženje koje se zove Srpsko udruženje Helsingborg. Mi smo relativno mlado udruženje, znači osnovani smo krajem oktobra 2013. godine. I prvi put smo se pojavili prošle godine na ovoj proslavi. Lepo je to, družimo se, tako da je jedan fin način doprinosa naš doseljenika ovom državnom nacionalnom prazniku Švedske. Pa evo, ovako se proba pita sa jabukom, balkanska. Obavezno jede se prstima, znači iz ruka, ništa viljuške, ništa noživi, tako je. Burek, mesni, sirnica pita, imamo neke kolače koje mi zovemo šalnice. Jasno. Šta su najtraženiji dalmatinski kolači ovdje? E, ono što je najtraženije, to nema. To su naše fritule. Pa da probam. Naši ljudi su imali šta da pokažu. Miris, ukus i tradicija Balkana su uveličili ovaj dan plavo-žute zastave. Vidim da se Slavko lepo snašao, lepo je doručkovo i jedino mu fali malo vode hladne za ovaj doručak. Možda je najbolje da odemo u Sankt Peterburg i pogledamo kako to prolom voda ima takav uspeh u ovom gradu. O tome, Dragiša Stojanović, Dragiša. Sankt Peterburg je naučni i kulturni centar. U njemu se nalazi više od 100 muzeja i 50 pozorišta. Tu je i najveći univerzitet u Rusiji i jedan od najvećih muzeja na svetu, Ermitaž. Grad sa 8 miliona stanovnika ima i 12 kliničkih centara i 5 uroloških klinika u kojima se u lečenju organa za varenje i bubrežnih bolesti koristi prolom voda. Dajemo prolom vodu kao terapiju pacijentima sa hroničnim gastritisom i oboljenjima žučne kese i dobili smo dobre rezultate. Dokazali smo da prolom voda pomaže u lečenju problema koje izaziva kamen u bubregu. Zato je ona deo terapije na našim klinikama. U istraživanje lekovitosti prolom vode u Rusiji bio je uključen i tim urologa iz Srbije, koji je najnovije rezultate u lečenju kalkuloze predstavio na međunarodnoj konferenciji održanoj u ovom gradu.
Mi smo uradili jedno istraživanje koje je pokazalo da prolom voda ima svoje mesto tamo gde se koristi tiazid i allopurinol u prevenciji nastanka recidivne kalkuloze i u praktično terapijskom smislu ona pomaže u eliminaciji postojeće kalkuloze. Godišnje se u pogonu Planinke u Prolom banji flašira oko 60 miliona litara lekovite vode, od čega jedna četvrtina završi na inostranom tržištu. Da je Prolom voda lekovita, dokazali su ruski lekari. Zato je preporučuju kod upale urinarnog trakta, pa se ona može kupiti u apotekama u Sankt Peterburgu. Prolom voda mi mnogo pomaže. Srećna sam što je ima ovde u Rusiji. Već tri godine sa uspehom prodajemo Prolom vodu u Rusiji. Pacijenti su shvatili koliko može da im pomogne i zadovoljni su zbog toga. Kompanija Planinka intenzivnu saradnju sa naučnicima iz Sankt Peterburga, koji proučavaju dejstvo Prolom vode na ljudski organizam, ima već čitavu deceniju. Dokazali su i sami u Peterburgu da Prolom voda utiče na određene bolesti, posebno kad je u pitanju kamen i pesak u bubrigu, i da ne govorimo o ostalima. Tako da ono što je vrlo bitno, znači na njihovom tržištu nastupa kao lekovita voda i jednostavno ima i u apotekama, bolnicama i svuda. Nakon izvoza vode u Rusiju, sve veći broj gostiju iz ove zemlje koji dolaze na lečenje i oporavak u Prolom banju. I ponovo je vreme za pesmu. Evo Danke Stojiljković, evo Narodnog ansambla Radio Televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića i sada ćemo čuti jednu pesmu o kultnoj voćki Srbije, zove se Dženerika. Tako je. Zgodno i lepo da podsjetimo da je autor ove pesme Milan Babić. Umetnik Milan Babić. Da ga se setimo. Slušamo pesmu Dženerika.
nastavku emisije Žikina Šarenica, 1008. po redu, nastupaju mađioničari. Jedan od najvećih i najboljih, rekao bih, velemajstora u pravljanju torti je Badi. Svetska faca, što bi rekli naši mladi, i boravio ovih dana u Beogradu. Evo kako su ga dočekali u centru Ušće naši ljudi. Njegove torte su savršenog izgleda, a ne sumnjamo i dobrog ukusa. Od jedne male poslastičarnice u New Jerseyu napravio je svetski brend. On je stručnjak za torte. Dobrodošli u Srbiju. O, hvala. Kakvi su vaši prvi utisci o Srbiji? Prvi put ste ovde. Da, iskreno, veoma sam impresioniran. Let avionom je bio dug i naporan zbog lošeg vremena, ali kada smo sleteli u Srbiju i kada sam video sve svoje fanove, zaista sam bio dirnut. To je bilo nestvarno. Nisam mogao da verujem da stojim na bini i da ljudi plaču i viču moje ime. Tolika ljubav me je natrela da zaplačem i da pomislim koliko sam srećan u životu. Iako je sve to ono što čovjek vidi kad dođe u Srbiju, ja želim da ponovo dođem i da se preselim ovdje. Vi radite sa vašom porodicom u Karlovoj poslastičarnici. Koliko je za vas teško da održavate poslovne odnose sa rođacima? To je neka vrsta izazova. Niko u vas ne bi ulagao toliko truda kao vaša porodica. Kao i svuda, ima uspona i padova. Ponekad dođe do nesuglasica, ali uvijek treba imati na umu da je to samo posao. U vašem šovu možemo vidjeti da puno pažnje posvećujete izgledu torte. Koliko je važno da i ukus torte bude izvrstan? Za mene čak ukus i važniji od bilo koje dekoracije. Jednu tortu čini 60% ukus, a 40% njen izgled. Tačno je da dekoracija uvijek privuče pažnju. Tortu uvijek možete da ulepšate, da promenite dekoraciju, ali ako naš recept za tortu nije dobar i ukus ne valja, ljudi više neće želeti naše torte i neće nam se nikad vratiti u poslastičarnicu. U vašem životu napravili ste mnogo torte. Na koju ste najponosniji? Torta na koju sam najponosniji je Transformers torta. To je bila neverovatna i prelepa torta. Kad sam je završio, samo sam je gledao neko vreme i nisam mogao da verujem šta smo moj tim i ja napravili. U Srbiji ste se našli u ulozi sudije. Izabrali ste najlepšu tortu sa srpskim motivima. Kako ste doneli odluku? Zapravo, zamolio sam sve prisutne da mi pomognu da izaberem. Sve tri torte su bile odlične, sa dosta detalja. Izabrali smo tortu koja je imala motive Đavolje varoši i pirotskog ćilima. I za kraj, nova sezona vašeg šova počinje. Šta možemo da očekujemo? Ove sezone vraćamo se nekim zaboravljenim receptima i tradiciji koja se usput izgubila. Definitivno mnogo neverovatnih torti, mnogo smeha sa vernim saradnicima i porodicom. Nadam se da će se fanovima u Srbiji svideti i hvala vam svima na ovoj pažnji koju sam dobio ovde. Osjećam se kao član jedne velike srpske porodice. Hvala vam na vašem vremenu. Hvala i vama. Hajde sada da se slikamo. Kakav mađioničar, šta kažete mađioničari, a? Svaka čast, i ovo je magija. Mogu oni nama da naprave jednog mađioničara za naš festival? Dogovorit ćete se. Pixi i Zeka, doveli si mađioničara iz daleka, mogu tako da kažem? Može. Kada počinje vaš festival? Pa ovako, 13. i 14. juna u 19 časova. Znači, naredne subote i nedelje. Naredne subote i nedelje u Teatru Palas Šumadija na Banovom brdu. Treći Beogradski festival magije, znači treći po redu. Tako da bit će 15 izvrsnih artista, mađioničara, iluzionista, žonglera, svašta nešto, densera. Ovim putem pozivam ljude da dođu. Znači, u 19 časova, znači i 13. i 14. znači dve gala predstave. Šumadija na Banovom brdu. Različite predstave. Znači, 15 artista podeljeno u dve grupe i bit će stvarno neverovatne stvari, ono što nikada niste mogli da vidite na našim prostorima. Vi ste pravi mađioničari i možda bi mogli nešto da uradite danas da nekako pomognemo Đokoviću da se domogne tog Roland Garros. Može, ali njemu ne treba njemu pomoć. On će to sigurno pobediti. Je li tako?
Molim jedan aplauz. Videli smo da je u tortu ušao kod Badija, ali verujemo da će ući i u istoriju ovoga terena. Hvala vam lepo što ste danas došli i da završimo današnju emisiju jednom vašom specijalnom pozivnicom. Može? Hvala vam. Dajte mi mikrofone. Izvolite. Pixi i Zeka. Hvala najlepše. Naredne subote Mađioničari vladaju Beogradom. Dobro ste došli u bioskop Šumadija na Banovom brdu. U današnjoj emisiji najviše pažnje smo posvetili jednom velikom jubileju Pošta Srbije. 175 godina postojanja i rada i čestitamo poštarima na izuzetnom i uzornom radu i uspesima koje postižu. U okviru Pošta Srbije deluje i kulturno-umetničko društvo koje se zove Đoka Pavlović i neguju srpsku tradiciju. Mi ćemo sada vidjeti jedno specijalno kolo iz Šumadije. Izvolite.
175 godina Pošte Srbije i molim jedan aplauz za generalnog direktora Pošte Srbije, gospodina Milana Krkobabića. Direktore, čestitam jubilej. Hvala vam. U petak ste to obeležili u Muzeju Pošte u Beogradu i kažu da je bila jako lepa svečanost, zanimljivo urađen ovaj jubilej. Ako vi kažete, onda nećemo da kvarimo. Bilo je, znači, sjajno. Jeste, jeste. Ono što je važno da kažemo, da nastavljate sa tom uspešnom tradicijom poslovanja pošte i ove godine, taj sistem od 15.000 radnika u Srbiji funkcioniše izvanredno i postiže odlične rezultate. Pa, postiže. Rezultati su nešto što samo o sebi govori. Znači, evo, poslednje tri godine idemo uzlazno. Neto dobit, recimo, prvog kvartala samo u ovoj godini je 8 miliona evra u odnosu, recimo, na prošlu godinu, gde je bilo 5 zarez nešto. Znači, to je bitan skok, ali to je rezultat ovih ljudi ovde što sede. Znači, upravo ovih sa ovim prslucima, ključno. Hajde ih pozdravimo jednom aplauzom. Ali zaista govorim, to je 4.500 ljudi koji svakog momenta idu u svaki deo Srbije. I ne samo svaki deo Srbije, prisutni su i dole na Kosovu. Imamo 27 poslovnica, znači... Na Kosovu? Da, severni deo, pokrivamo potpuno. Transfer novca ide, pisma idu, pošte ide, sve ide, upravo zahvaljujući njima. Znači, ključ uspeha Pošte Srbije, ja se to danas usuđujem da kažem, sred tržišne ekonomije 21. veka je upravo stvaralačka inicijativa tih zaposlenih ljudi. Šta je ono što je budućnost pošte? Videli smo kako se to razvijalo i da smo uvek bili nekako u korak sa svetom kada je poštanski saobraćaj u pitanju. Gde smo sada? Pa razvijamo se na isti način. Bili smo među 22 zemlje koje su osnovali Međunarodni poštanski savez, a evo danas mislim da je Pošta Srbije lider jugoistočne Evrope. Bez ikakve sumnje možemo da trčimo u trku sa najrazvijenijim poštanskim upravama Nemačke, Francuske i da kažemo da možemo da stanemo konačno na crtu sa nekim krupnim i velikim i da se ne bojimo. I to je nešto što, ponavljam, karakteriše razvoj. Ako smo tamo negde sredinom 19. veka krenuli na način kako je krenula Evropa i sa telegrafom i sa telefonom i sa sistemom rada, evo i danas nastavljamo sa savremenim sredstvima komunikacije. Otvorili ste jedan od najsavremenijih centara u ovom delu Evrope nedavno. Šta je još to što, na čemu radite? To su sve sfere usluga, pre svega finansijskih. Evo, interesantan podatak za građane Srbije, mislim da je više nego interesantan. U Pošte Srbije mesečno uđe 20 miliona ljudi. U proseku svaki Srbin tri puta uđe u poštu, a broj finansijskih transakcija je četiri puta veći nego sve poslovne banke zajedno. Znači, uskoro očekujemo menjačke poslove, neka se ljudi koji se bave menjačkim poslovima ne boje, otvorit ćemo samo 4.500 šaltera i to će biti jedan sjajan korak. Sad smo došli na jedan lep deo priče. Mnogi se žale da otpuštaju radnike, nemaju ovo, nemaju ono. Kako je to kod vas? Imate jednu lepu krilaticu koja je popularna ovih dana. Sviđa se to ljudima. Evo, mislim da se i mojim kolegama sviđa. Nema viška radnika, nego manjka posla. Da li sam u pravu? Da, posao, to je najbitnije. A to je zadatak, to je zadatak direktora i... Ma naravno, ali to je opšti stav za Srbiju, po meni. To je ključni stav. Nije samo u pitanju pošta, nego sva javna preduzeća, nego uopšte i realni sektor. Ako želiš nekog da otpustiš, mislim na menadžera, na čoveka koji vodi posao, prvo pokušaj da ga zatrpaš poslom. Nađi mu posao, ali to je najteže. Najteže je naći posao. A to da kažeš da ti on višak, da možeš da otpustiš, za to ne treba nikakvo znanje. To može da uradi svaki prosečni knjigovođa. Srbija je puna prosečnih knjigovođa, ali nam trebaju ljudi sa vizijom. Vizijom i hrabrošću da nešto pokrenu, da stvaraju, da rade, da vuku napred. Direktore, hvala vam lepo na ovom gostovanju i želim vam uspeh da vam se sve te ideje realizuju i da to bude baš tako kako ste rekli. Ajde da
pošta krene jednim putem, a šarenica da je prati i onda se sretnu. Ili obrnuto. Ili obrnuto. Idemo, imamo jednu lepu seriju letnju. Nadam se da ćemo uz pomoć pošti i ovog lepog jubileja vašeg da ispričamo i razne priče o poštama širom Srbije. Pa ako se slažete, evo, postignemo odmah dogovor. Ja mislim da su poštari spremni i saradnje tu. Hvala vam lepo. Hvala vam lepo. A bez lepe razglednice, bez lepe dopisnice nije moglo da se zamisli letovanje, posebno boravak u banjama Srbije. Ovih dana u Vrnjačkoj banji otvoran je muzej banjske tradicije, ili tako da kažemo. Vera Aksentijević je bila među prvim posetiocima, pa da čujemo njene utiske. U dopisnim kartama, posebno umnih radnika, bilo je oni koji su se žalili da u banji nisu mogli da se odmore. Tadašnji lekar, dr. Toma Milić, savjetovao im je da sve svoje nedovršene poslove ostave kod kuće i ovde dođu samo da uživaju. Zidovi muzeja banjskog lečenja u adaptiranom prostoru starog kupatila ispod Čajkinog brda ispunjene su biografijama i uspomenama znamenitih ljudi koji su boravili u Vrnjačkoj banji i direktno uticali na njenu sudbinu. Ovde je 180 vrhunskih primeraka, predmeti koji su vrlo retki, koji se nikada do sada nisu pojavljivali i nalazili su u depou Muzeja nauke i tehnike, a sada ovde u Vrnjačkoj banji. Posebno su fascinantne filmske priče s kraja 19. veka, slike i razglednice. Ova stara lekarska torba kao da je zamrzla jedno vreme koje je iza nas. Čemu su služile ove bače? Te bače su služile hotelijerima da donesu vodu sa termalnih izvora za svoju klijentelu koja se nalazila u hotelskim sobama. Obični gosti su uzimali testije i čekali u redu. Broj oni koji su prošetali vrnjačkim fijakerom broj više miliona. Neke od priča sačuvane i prikazane na razglednicama kralja Aleksandra Karađorđevića, Uroša Predića, svedoče da se u Vrnjce nije dolazilo samo zbog lečenja, već i da se bude viđen. U banju, kada se dolazilo nekada pre prvog rata iz Beograda, išlo se preko Pešte. Naime, odlazili su tamo, kupovali su garderobu, najmoderniju za to vreme, dolazili vozom u Vrnjačku banju, uzimaju čeze za sebe, jedne, a u druge čeze su stavljali tu garderobu. Tako da na promenadi Vrnjačke banje brzo se pojavljivali modni hitovi tadašnje Evrope. Vrnjačkom promenadom hodale su i ličnosti poput Ive Andrića, Desanke Maksimović, koja je u banji boravila često i u mnogo čemu pomogla njenom razvoju, pogotovo kulturi. Mnogi srpski naučnici, glumci, pevači, pripadnici jet seta. A sada molim jedan aplauz za mog sledećeg gosta. On se zove Dragan Kojić Keba. I uklapamo se nekako u ovu priču. Šaljemo jednu lepu dopisnicu u Loznicu, rodni grad. Kebin, evo, šta ovo piše, 14. jul u Loznici. U Loznicu da se vrati. U Loznicu da se vratim. Ovo je najava za tvoj koncert u rodnom gradu, je li tako? Jeste, pre svega pozdrav za poštu i drago mi je da sam... Ja sam zato i obukao ovu plavu košulju da budem u tonu. Dobro, dobro, lepo. 14. jul je za mene najvažniji dan u karijeri, jer će biti po drugi put nakon 17 godina koncert u mojoj rodnoj Loznici na stadionu fudbalskog kluba Loznica. Radujem se tome, jedva čekam, vrlo kratko ću, pošto ćemo do koncerta još dolaziti u emisiju. Hvala ti, lepo si obećanje dao. Inače, poznat Keba po tome da... Ujutro volim da odspavam i da gledam iz kreveta emisije. I da pošaljem Natašu umjesto mene u emisiju. Da, da, da. Tako da, uz sve čestitke fudbalskom klubu Loznica, koji se plasirao u viši rang, ja sam bio nedavno na utakmici gde su obezbedili plasman, ja pozdravljam klub i zahvaljujem se na podršci opštini Loznica i puno tih ljudi ima kojima bi se zahvalio, mesna zajednica Klupci obavezno. Tako da, bit će prilike, obećavam, ne koncert, naravno koncert, to će biti događaj, ne meseca, ne dana, nego događaj decenije. Budite sigurni, moje srce kuca uvek za Loznicu, za moj rodni kraj, gde sam komponovao i novu pesmu, a svima vama savjetujem da volite svoj kraj, gde živite volite, ali svoj kraj najviše na svijetu. Tako je, to je lepa poruka. Dragan Kojić, Keba i Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića. Pevamo uživo. Sa zadovoljstvom uživo, live naravno. Zvolite. Ajmo pošta.
sreća, nema drage, nema druga, život mi je samo tuga, na mom polju nema cveća, jedina si moja sreća, na mom polju nema cveća, jedina si moja sreća. Sanjati noćima, suze u njenim plavim očima, plavim očima. Plavo oko plakalo je, mnogo snova nestalo je, samo suze kapi kiše i ništa više. Sada ćemo jednu lepu priču da napravimo o onome kako su se sladili u Viminacijumu Rimljani, Miško. Oni su bili poznati zaista po tome. Interesantno velen... da prve torte koje su uopšte izmišljene su u rimsko doba. Nisu bili baš savremene kao danas, ali tako kao palačinke kad složite, pa eto, možete sa takvim džemom od marmelade divnim, jel, da ga malo zasladite. I tako. A i vi u Viminacijumu i sada u okviru te turističke ponude, u okviru razgledanja celog tog kompleksa, nudite i specijalnu kuhinju, koliko sam ja primetio. Pa tako je, rimska jela, onako primerena naravno tom rimskom periodu kojima se bavimo. Tako da mislim da posetioci uživaju upravo u tome. Ne zaboravimo i rimska vina. Tako je. Uživaju kad dođu u Viminacijum, ali Viminacijum da bi se približio turistima iz celog sveta putuje sa jednom lepom pričom po svetu i sledeća stanica je Malta, ako sam dobro razumio. Jeste, to divno. Pričajte nam. Zaista to divno. Ostrvo 19.
juna otvaramo tu veliku izložbu na Malti. Ministar kulture Malte otvara tu izložbu. Ona se posle seli u Buenos Aires, zatim ide u Montevideo, pa u Delhi, pa najverovatnije u Peking, Dublin i završava u Tel Avivu. Ja moram naravno da pomenem Ministarstvo spoljnih poslova koje nam zaista pomaže puno, tako da naši ti tovari već liče na neki tovar Rolling Stonesa koji ide i pute svetno i tu divnu našu kulturnu baštinu prezentira svoju. S obzirom da i naša rediteljka Marijana Petrović putuje sa ovom izložbu, da je rekvizita ove izložbe. Nadam se da ćemo imati lepe snimke odande. Čim RTS vodi računa o tome, to je velika televizija. Ono što je takođe važno, u Viminaciju priređujete i koncerte, i nisu retki koncerti, a jedan od tih će uskoro biti i tu je i naša gošća koja pravi taj koncert, zove se Gabriela Ubavić. Dobrodošli, Gabriela. Bolje vas našli. Jeste li se spremili? Naravno. Sve je već spremno. Jedva čekamo 13. juni. A 13. juna će biti, je li tako? Tako je, 13. juna u 20 časova u amfiteatru predivnog inspirativnog Viminacijuma. Održat ću solistički koncert u pratnju mog kamernog ansambla Nota Serbika. Oni su ovde sa vama u studiju. Ja molim jedan veliki aplauz da pozdravimo naše goste koji će zajedno sa Gabrielom izvesti nešto specijalnog puta. To će biti šta, Gabriela? Tako, imam i gosta iz Francuske, pevača i kompozitora Guillauma Rata. Moram reći da je koncert organizacije UPP Malo Crniće, Viminacijuma na čelu sa gospodinom Koraćem i jedne francuske asocijacije JOM. I eto, da kažem, pozvala bih sve vaše gledoce da dođu, ljubitelje dobre i kvalitetne muzike, da dođu, da uživamo zajedno. Samo operske? Ne, aranžmani su jako interesantni. Radio ih je gospodin Predrag Paunović, koji će večeras, to je danas, saksofon svirati. I to imaju primese nekog džeza, popa, znači pored operskih arija, bit će tu i popularnih melodija, da kažem, za svačiji ukus po nešto. Rekli ste večeras, nekako navikli ste na večernji ambijent, ali tako je, da? Ali negde sam pročitao da ste učestvovali na jednom koncertu u Raveni, u Italiji, a tamo oni su poznati da prave koncerte u ranu zoru, tamo negde posle ponoći ili u 4 ujutru. Dobro, da, ali iskreno mi od 7 do 11 sati uveče, nekako to je naše vreme kada najviše radimo. Kada će koncert početi u Viminacijumu? U 20 časova. U 20 časova, to je baš u to vreme, ali tako? Izvolite, čekamo vašu pozivnicu, izvolite. Thank you.
Gabriela Ubović i Nota Serbika, ovo je bila pozivnica za koncert u Viminacijumu naredne subote, narednog vikenda. Hvala vam lepo. A sada pričamo o jednoj zanimljivoj akciji i promociji turizma koju organizuje Turistička organizacija Srbije. Gordana Lopičić. Gordana. Izložbom u Karađorđevoj ulici ispod Brankovog mosta počinje promotivna kampanja Moja Srbija, Turističke organizacije Srbije, koja će animirati domaće turista da provedu deo odmora u Srbiji. Tako je. Evo, da čujemo malo o kampanji. Ovo je deo kampanji koji se obraća upravo domaćim gostima i poziva ih da odmor ili bar deo svog odmora provedu u Srbiji. Izložbom koja je iza nas, koja se zove Moja Srbija, Outdoor Srbija, pozivaju se gosti da prosto deo svog odmora provedu u prirodi, u aktivnom odmoru, ali to nije sve, ovo je samo 30 motiva koji predstavljaju aktivan odmor i mogućnost aktivnog odmora u našoj zemlji. Od čega se sastoji kampanja Moja Srbija ove godine? Inače, da, kampanja Srbija je počela još početkom godine obraćajući se na inostranim tržištima upravo našoj dijaspori, da kažemo svevrsnim ambasadorima ove kampanje i uopšte naše zemlje i turizma naše zemlje, a ovom izložbom smo počeli kampanju Moja Srbija namenjena upravo domaćim turistima i ona se sastoji od izložbe koju vidite iza nas koja će trajati do 7. juna, zatim karavana, promotivna karavana koji kreće kroz Srbiju, kroz 10 najvećih gradova u našoj zemlji i taj karavan će trajati od 12. juna do 11. jula. Koje gradove obilazimo? Znači, prvi gradovi su, krećemo s Užicem, iz Užica idemo, govorimo o 12. junu, zatim iz Užica idemo u Novi Pazar, sledeći vikend krećemo u Niš i u Leskovac. Nakon toga idemo malo u Vojvodinu, pa idemo u Suboticu i u Novi Sad. Posle toga Kraljevo i Čačak i praktično završavamo taj poslednji vikend, 10. i 11. petak i subota, praktično Kragujevac i 11. Beograd. Znači, Srbija i dalje manje prihoduje od turizma nego što naši građani troši u inostranstvu. Da li je ovo način da se promeni taj odnos snaga? Ovo je način da domaće turiste pozovemo da deo odmora ili svoj odmor zaista provedu u svojoj zemlji. Velika većina naših gostiju, verujem, čak nije ni svesna šta sve to Srbija ima da ponudi i ovo je jedan od načina da im se obratimo, da im kažemo, da im pokažemo i nadamo se motivišemo ih da dođu i ostanu u stvari u svojoj zemlji. I da dođu u Karađorđevu da posete izložbu Moja Srbija koja označava početak vaše kampanje. Početak kampanje Moja Srbija. Putovat ćemo sa Turističkom organizacijom Srbije, naravno i u Loznicu i u Banju Koviljaču, to je izuzetan kraj. I bit ćemo u Royal Spa, u sauna i bazeni i tako dalje. Tako, neko će se lečiti s druge strane u specijalnoj bolnici, ali to je dobro i tamo su odlični bazeni. Ja sam zadužen da lečim, ja sam zadužen da lečim muzikom i pesmom, tako je. A Banja Koviljača je sigurno jedna od najboljih banja, ako ne i najbolje u Srbiji. Da se ne osamiš mnogo, Kebo, tamo čuvena je pesma Postao sam drug sa moći, to je tvoj hit s kojim si krenuo odande. Upravo sa tim hitom sam krenuo iz moje Loznice i simbolično, postao sam drug samoće naslov je. Možda sam ja tad bio sam, ali sam bio srećan što me dovoljno Loznica što me je znala. Međutim, ta pesma je otvorila taj put iz anonimnosti u svet poznatih. I hvala vam, hvala grade moje, Loznica. Keba i narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića, pozivnica za koncert u Loznici. Izvolite. Svi ćemo tamo. Thank you.
jedno srce zaljubljeno noćas tužnu pesmu piše. Prestala su milovanja i ljubavi nema više. Jedno srce zaljubljeno noćas tužnu pesmu piše. Prestala su milovanja i ljubavi nema više. Nema sreće, otišla si i odnela sve. Postao sam drug samoće i sudbine zle. Nema sreće, otišla si i odnela sve. Postao sam drug samoće i sudbine zle. Dragane, sedi malo, Bojana priprema jedan koncert, prvi svoj solistički koncert, veliki koncert 13. je li tako, Bojana? Pa joj malo, dajte neke podatke oko pripreme koncerta. A ja ću umeđu vremenu, znate, kaže, otkrio si mi sve tajne, sve goste si mi otkrio sad ovde dok si prošetao. Ja moram da kažem da smo pričali, Bojana i ja, sa mojom Natašom je čak išlo u školu u Slavenski. Jedan veliki aplauz za
našu moralnu pobednicu Eurovizije. A pomenuo si i Bubu Uhu. Znate kad neko stavi Bubu Uhu? Mladi glumci, Buba Uhu. Idemo na predstavu. Radi li radi? Dobrodošli glumci. Bolje vas našli, po ko zna koji put. Ono što je važno da kažemo, zaista pričamo o ovoj kultnoj predstavi koja je 44 godine u jugoslovenskom dramskom repertoaru išla, bila na repertoaru. Tako je. Nažalost, skinuta je, jer bio je i prirodni odliv glumaca, ali šteta, mogla je da se nastavi ona i dalje. Evo, mi ćemo dokazati da i može da se nastavi. Dakle, postavljamo na scenama KPGT-a. Znači, 45. godina počinje na KPGT-u. Tako je, nova Buba u starom jel da, izdanju. Znači, isti je reditelj. Isti je reditelj, tako je. Ljubiša Ristić, to mu je bila diplomska predstava i sa njom se proslavio da nije ništa uradio u životu, a uradio je toliko. Zapamćen bi bio u istoriji srpskog pozorišta sa ovom kultnom predstavom. Pa kako ste, hoće se razlikovati Buba Uhu, ova koju vi postavljate i koja se igra prvi put večeras, je li tako? Tako, večeras je premijera 7. juna, reprize su u sredu, petak i subotu, 10., 12. i 13. juna. Razlikovaće se utoliko što je novi podmlađeni ansambl, rediteljski pristup je isti, ali samim tim što su drugi glumci, to će naravno biti i drugačija predstava. Tako da pozivamo vaše gledalce da dođu u KPGT i da pogledaju Bubu Uhu. Kažu da su neki ljudi ovu predstavu gledali po desetak puta. Biće zgodna prilika da uporede onu iz Jugoslovenskog dramskog pozorišta i ovu novu KPGT. Jeste, pa kažu da je u vreme kad je bila najpopularnija Buba da su bili tapkaroši ispred pozorišta. Za pozorišnu predstavu, je li tako? Da, za kartu. Koliko vama čini zadovoljstvo i čast da igrate u ovakvoj predstavi? Pa jedna velika čast. Pre svega zato što je ovo pre svega omaž svim glumcima koji su prošli kroz Bubu Uhu i mi sad kao mladi glumci nastavljamo njihovim stopama. Svi smo vrlo uzbuđeni. Večeras je premijera, tako da bit će zanimljivo. Da je to. Ženski likovi su takođe vrlo zanimljivi i karakteristični. Šta vi, koju ulogu igrate u Bubi? Ja igram ženi sobaricu u hotelu u kom se dešava cijela ta priča. A ko je igrao u jugoslovenskom dramskom, ne znaš koju glumicu, ali tako? Ne, Vesna Latinge. Aha. To se dosta menjalo. Pa da, normalno, igrali su mnogi. A kako ti izgleda ta uloga? Je li ti legla, što kažu glumci? A? Pa ne znam, mislim da jeste. Ja se lepo osjećam dok radim, tako da vidjet ćemo šta kaže publika. A da vidimo ovako, ti imaš jedan problem. Ti ne govoriš, a svašta kažeš u predstavi, je li tako? Njeno. Njanj, ima manju govornju manju. Da, on hoće da kaže da ima malu govornu manu. Njanj. Mogu ja da prevedem, kao doktor, stručno. Ovo je urođena mana, nepčani svod se nije obrazovao na vreme i sada ja to plastično objasnim. Zvuk umesto da udari u prirodnu prepreku i da se odbije, on se gubi u masci. Uminje u manje. Da, da. Da, gledaj. Nisam razumio. Ali, za svaki slučaj, ja sam zaboravio, u stvari, ja sam mu doneo srebrna nepca, pa. Sad ćemo da... Ajde dok... već? Pa, gospodine Žiko, kako ste? Vrlo dobro. Ova mala... Ovo srebro, kako odmah pomaže čoveku. Šta su ti doktori? Je to samo Buba ili zbilja? Zbilja. Vas dvoje mi ništa niste rekli. Nas dvoje. Meni je velika čast što sam u Bubi. Ja sam najmlađa u ovom kolektivu i čast mi je da radim i s ovim ljudima, s Ljubišom pre svega, ali oni su tako divni. Oni imaju više iskustva, ali su spremni da pomažu šta god treba, odgovara na svako pitanje, imaju iscrpljenja. To je stvarno jedno divno iskustvo, divno. A tvoje uloge? Ja igram u alternaciji sa Janom. Da, znači... Ženi. Da, a i nas da igramo i Antonet, to je i druga sobarica u hotelu i u kući. A ti čuvaš sobarice? Da, ja sam, tako mi je uloga. Ja sam inače prijatelj Šandebiza glavne uloge. Isto vremeno i knjigovođa i ljubavnik njegove žene. Šandebiza. Između ostalog Šandebiza. Ne, ja sam mislio da je ovaj glavni, da je on to samo... Kolega Andrija Kovač i ja zajedno tumačimo istog lika, Viktora Manoja Šandebiza i Poša, pošto su to dva podvojena, odnosno dva lika koji su kao jajeto identični. A ono što je važno, da kažemo da ste vi ostavili otvorena vrata i ljudima iz prve postave, ima troje
koji su još uvijek i aktivni funkcionišu. To su Rada Đuričin, Laslav Lisavljević i Branka Petrić. Branka Petrić. I oni će se pojavljivati kod vas, je li tako? Kad god požele. A Rada je sa nama i u procesu, stalno dolazi na probe. Da nam pomaže. Tako da je ona sa nama također držala probe. Dok ne vidite večeras novu postavku predstave Bubo Uhu u KPGT-u, gledamo nešto iz jedne od predstava u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Da podsjetimo, 44 godine bila na repertoaru ova predstava. I eto, ima sreću da mladi glumci vole da igraju u ovom komadu i da će nastaviti svoj život. 45. godina sezona počinje večeras u ovom pozorištu. Vama, mladi ljudi, hvala lepo što ste danas došli da najavimo. Nadam se da ćemo se često družiti i viđati. Kebo, proveriti da je Bube samo nešto, a samo da bi ja sa Bojanom malo popričao. Bojana, kakva je predstava bila ona u Beču? Fantastična. Predstava u Beču. A utisci, ja sam zaista presrećna, od 40 zemalja, mi smo na 10. poziciji, što je opet veliki uspeh. Kažu da je to srećan broj i broj koji predskazuje velike uspehe, da je to i kompjuterska brojka, 1 i 0 su glavne cifre po kojima kompjuterska tehnologija funkcioniše. Pa ako bi tu nulu samo uklonili, mi smo onda prvi. Da. Dok mi malo gledamo kako je to bila ta atmosfera u Beču, ti nam pričaj s kim si se najviše družila, kako ti to izgledalo, kakva su bila očekivanja. Mislim da je bio najteži onaj prvi deo kvalifikacije na završno večer. Tako je. Najteže zaista bilo, najteže je možda bila ta prva proba koja, prosto meni je prvi put na Euroviziji, nisam znala ni šta da očekujem. I kada je prošla ta prva proba, ja se malo opustila. Mi smo kao delegacija bili najveseliji. A bili ste i zvezde, bar smo mi tako dobili informacije ovdje da ste veliko pažnje. Ja ove snimke vidim prvi put, ja se izvinjam. Mi smo zaista imali najveću neku tu medijsku pažnju, jer je naš nastup privukao istu i novinari su vrlo lepo odreagovali, publika, pesma se ljudima svidela tek kad smo uživo izveli na engleskom jeziku. Zaista nemam nikakvih zamjerki, presrećna sam, ovo je za mene velika škola i veliko iskustvo i na neki način velika odskočna daska. Vladimir Grajić i ja, evo, već planiramo i album koji će do septembra, nadamo se, biti gotov. A ono što je trenutno aktuelno je koncert u subotu 13. juna. Mene si iznenadila, ja sam iznenadio da tako brzo dođe koncert. A čujem da si i ti iznenadila da ti je pripremljen taj prostor. Znate kako, mnogo ljudi se pitalo zašto me nema na našoj sceni već više od godinu dana. Naprosto, eto, spremalo se svašta nešto, u mom životu se dešavalo, pa se desila Beovizija pa Eurovizija. I jednostavno, nije se imalo vremena za neke žive nastupe i pošto se dosta njih pitalo gde može da me čuje, a i na neki način mi smo želili da proslavimo našu pobedu na toj Euroviziji, nekako smo sporazumno došli do zaključka da hajde napravimo koncert u Sava centru gde će doći ljudi, gde će imati prilike, pošto ima umetnika koji su dosta već i da kažemo stariji i mislim da nećemo stići da ih ugostimo, kao što je Aretha Franklin. Ne znam da li će Stevie Wonder ikada doći u Beograd, volela bih naravno, ali ajde. A to nam pričaš repertoar koji će biti. Pa, i biće dosta hitova koje su ljudi negde navikli mene da čuju, a opet nemamo prilike da dovedemo te umetnike kod nas. Biće specijalnih gostiju, nekih malo mlađih, nekih malo starijih. Biće mi zaista izuzetna čast da ugostim njih i stvarno ja se toliko radujem koncertu, pošto dugo nisam imala nastup i da kažemo svirku, tako da ja izgaram o želji, mi svakog dana imamo probe. Nažalost, danas vam neću ništa uživo pevati, ali sam čula da imamo jedan rođendan danas. Ili tako? Ja ne znam. I to je jedan vrlo neobičan rođendan. Čak 175. rođendan. Bravo, Bojana. Bravo, Bojana. Pošta Srbije obeležava 175. Tako da mogu jedino da vam poklonim pesmu. Jedan kratak happy birthday, može? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Pošte Srbije. Bravo, Bojana. Happy birthday to you. Bravo. Bojana,
priređuje koncert naredne subote, 13. Tako je, u Sava centru. Lep datum. I u Sava centru, a kao pozivnica nek posluži pesma sa Eurovizije. Naravno. Pesma sa Eurovizije. Bojana Stamenov završava današnju emisiju. Hvala ti najljepše što si došla. Hvala vama puno. Tako, dobro. Poštovani gledalci, mi se vidimo naredne subote u 9.05 na prvom kanalu Radio Televizije Srbije. Doviđenja. Dobrodošao u svet, sakriveni.